Evo, pozdrav ljudi i dobrodošli u prvi video na kanalu. Trenutno je, ne znam kako vidite, 7.44 i ja i moj nećak se spremamo u ribolov, tako da sad idem nabrati glista. Crvov imamo, idemo nabrati glista i pijemo na jedan ribnjak tu, malo dalje našeg sela. Tako da eto, nabacite like ako će vam se svidjeti naši videi i mogu reći da imamo dosta dobru opremu za lovit ribe. Snimat ću na ovom kanalu razne, kako raditi razne sisteme, kako raditi razne varijante, kaj ja znam, predveza i toga. Tako da eto, vidimo se za kakvih pola sata, nabrat ću gliste i dok pijemo uglavnom. Evo ljudi, ja i nećak smo tu, evo tu je moj nećak ispred. Sad idemo na ribnjak. Uglavnom, uzel sam svoj blinker i pecalicu, on je uzel svoj blinker, pecalica mu je doma, on ima pecalicu, ja mislim od 7 metara. Bila je 8, samo kad je morao skratiti, jer ono, previše je 8 metara. Mislim, nije i je, ali ona, na ribnjacima je taman. Jedno 5 čaranja sam na nju zvadio. A fakat je dobra. Bez problema more 6 kilo vući. Uglavnom, mi smo na ribnjaku za kakvih 10 minuta. 10-15 minut, pa se eto, čujemo. Stigli smo, to je moj nećak. Sad ću vam pokazati ribnjak. Pa nije ništa onas preveliki, ali ono, uživanje će zaloviti. Taman. Dobar je ribnjak, sve u svemu. Vam vidim, već tu nešto malo ide po površini. Mi idemo sad rastopiti opremu. Možda raskrčiti malo ovo, tu gdje možemo na klupu sjesti. Pa ono, vidimo se onda kada sklopimo svu opremu i složimo. Evo, pecamo na glistu. Za sad nema ničega, bar ja nisam mišao za sad još lovu. Jedno je pustil. A neš, mala sunčanica, oj sin te. Ovo je tamo lovu. A neš, sitna riba. Kad sam tam zabacil, vidio budem pred obalom, ima ovih sitnih riba. Tako da, trebalo bi ne biti nešto. Evo ga, cuka. Tu da ne patnem u vodu. Opa. Dobro. Evo ga. Oh, ove pikaju. Evo vidite, sunčanica mala. Evo ga, otišla je. A ne bojem, te male uzimal. To je ipak... Te male ne kanim uzimati jer su fakat ona male i šta ću s njima. Vidjet ću šta će biti sad, postavit ću tu tripod pa ću vidjeti šta bude, jel će gristi. Kanim tam blinker zabaciti, ja mislim da bi trebalo ona izbiti na blinkeru. Tako da sad idem pecalicu i blinker tam malo dalje zabaciti. Sad ćemo tu zabaciti pecalicu opet. Možda kaj dođe, možda ne dođe, samo da namjestim glistu. Makar bi trebalo biti. Moram i za sebe, zato je fakat previše. Tu
tu malo zabaciti. Postaviti ovdje pecalicu. Možda bude kaj. Moram po rašlje ići. To je moj blink. Na mjestu kameru. Vidite, ovo tu je sve neskrčeno. Sve puno trave. Tu smo bicikla ostavili. Idem ja sad blinker stavit na rolu. Tako. Znači... Srvići. Preduboko sam stavio kovači na dnu trave. Previše trave ima na dnu. Znači, ulov babuška. Da! Babuška lijepa, komadić nije prevelika, debela je. Nice. Sada ćemo ju staviti u kanicu. Stavili smo dvije sunčanice i jednu babušku. Lijepo, super. On je ostao tamo pecati babuške. Ha? Znači, došla moja babuška. Miješano crvi glista. Super. Lijepa babuška, nije prevelika. Otprilike pola kilograma. Nije ništa posebno. Imamo crve. Sada ćemo opet zabaciti. Prvo moramo podesiti dubinu. Zem, stavi i crvo. On je otišao po još. Babuška. Ja tu čekam ove malje, malo se zezam s njima. Tu pecam u šašu ovome. Evo ga ljudi, predivni mali patuljan. Nije specijalno, ali ono, lijep je. Pa je? Evo ljudi, babuška, neki sitni, mislim, neki kapitalac, glavnom, a ima pola kile, baš ono. Nisam ni planirao da bi došla, nego sam samo išao vaditi štap van i vrtim rolu i sam se zakvači. Stvarno, eto. Zaletjela se baš. Babuška. Predivna babuška. Lijepa. Udica. Evo ga. Okay.
if I'm the same, I'm catching feelings. Evo ljudi, odlično, odlični su ulovi bili. 5 babuška, 3 patuljana i nešto sitno crvenperki i sunčanica. Uglavnom, evo, sad idemo doma. U kantici nosimo svu opremu olova i to kao imamo. Tako da, sad idemo ovdje putom doma. Pošto moram ići u Koprivnicu nešto. Uglavnom, meni se sviđaju ulovi koje smo danas lovili. I stvarno se isplatilo ići. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, nabacite like, subscribe. I vidimo se u sljedećoj epizodi. A do tada, pozdrav!